Šta radiš? Šta radiš? Šta radiš? Hoćeš gradski, aj beži mi s očiju odmah. Odmah. Daj mi pasoš, gospodine. Neš da bit pasoš. Neću, jel? Neću. Vezo si me dok imam pušku. Ideš gradski. Sad diš. Uopšte sam držan, Za 5 minuta ideš gradski. Dobro. Aj lagano, znam svoje prava, nemaš ništa da mi govoriš. Pozdravi se sa svojim poslom, pozdravi se. Šta imaš? Zvanje reci. Znam prava, jesam ti rekao znam. U redu, imate pravo na jedan telefonski poziv. Znam, imam pravo na 3 telefonska poziva. Imam pravo na advokata, znam, ako nema svojeg advokata, država će vam dodijeliti jednog i hoću advokata odmah. Možda, neće dodijeliti, nego možda. Hoću advokata odmah.